Nekako ova emisija protiče u znaku Bečejaca. Njih smo hteli da predstavimo jer su pravi, jer znaju svoj posao, rade ga srcem, ali i sa puno znanja, jer ulažu u sebe, ulažu u zemlju. Baš kao što to radi i Nandor Kovač. On je samo jedan u moru dobrih, vrhunskih proizvođača. Čovek sa puno elana i kad priča o zemlji, vidiš da su mu puna usta, da o njoj kad govori čini to sa puno ljubavi. Jednostavno, Nandor je danas ime koje se ceni, ime te bogate i prosperitetne Srbije, Srbije u Evropi. Čovek kad stoji pored ovakvog poljoprivrednog kolosa, milo mu, jer zna da će priča biti iskrena i da će gađati u sred srede. Pa žetva je gotovo, kod mene je gotovo već 10 dana, pošto sam još prije kiše uspio da pokosim moje sve pšenice, zato sam i trudio, makar sam to radio sa 15 slagom i 16 slagom, ali sam plašio od vremena. Makar mi to sve bio osigurano, ali sam ipak želeo što prije da skinem moju, jer onda je sve čisto posao. Ja sam prezadovoljan sa rodom, pošto sejem samo domaće sorte pšenice, Ljiljano, Dragano, Simon Indu. Rod mi je prilično dobar. Po jutru sam imao od Dragane 47,5, od Ljiljane 43,70, a Simonida, pošto nešto sam malo imao, to na probi, isto 47-48 metara po jutru. I prezadovoljen sam sad, samo čekamo šta će biti cena i kako ćemo to uspjeti da zatvorimo taj krug. Zašto domaće se? Zato se im domaće sorte, pošto su to i za pekarsku i za mlinsku industriju su dobre i ima kvaliteta i ja volim domaće. Volim domaće da sejem, a sam da li je to kuruz, da li je to soja, da li je suncokret. Nešto sam naveliko, imamo mi dobre selekcionare, imamo dobre sorte i što da ne bi to radili. Kad pominješ takav dobar prinos, znam da si uzorni domaćin, uzorni poljoprivredni proizvođač. Kakva je agrotehnika da se postigne takav prinos? Čujte, to je to. To treba na vrijeme sve uraditi. I podlogu, i prihranu, i malo treba i zaštititi. Dok neće ovi naši drugovi seljaci prihvatiti da treba sad i štititi pšenicu protiv hrđe, protiv bolesti i te stvari, momentalno to je jedna zaštita i treba zaštititi pšenicu. Vidi se da znamo da proizvodimo pšenicu, a imamo kvalitetno seme, naše domaće, znači ne treba se plašiti konkurencije. Ja mislim da ne treba, tu su naši selekcionari i ja mislim da je sad ima još novih i možda još i boljih kvaliteta i boljih rodnosti. Sad hoću nešto da opet da svratim do instituta NS, što će biti kod njih najbolje da uzmem opet od njih semena i da to posejem i da gledam još šta ću dobiti sljedeće godine. E, šta ste dobili ove godine? Mislim i na cenu i da ponovimo taj prinos. Prinos je ekstra. Ja sam prezadovoljan i sa trudom i sa mom radom sam to uspio da to postignem i želim i svima to ja, ali što čujem da je svugde pšenica bio ove godine i sa rodom i sa, mislim, kvalitetom, dosta dobar domaće sorta. Cena? Cena sad momentalno, što država izaša sa 20 dinara ili robna rezerva i 18 plus PDV ili tako nešto, ne znam šta će mlinska industrija da ponudi nama, pošto smo mi predali u zadrugama, pa sad čekamo šta će biti. Čujte, kod nas je moment kad treba, onda mi radi sva tri kombajna i na vrijeme sve da uradimo. I ja volim sve moje njive da bude bez komplimenata, da sve bude kako treba skinut, urađeno i sad je već parkirano. Ako lažeš njivu? Pa čujte, i to ne mogu da lažem njivu. Njivu ne mogu da lažem, da bi lago njivu, onda ne bi imao taj prinos. Evo, čuli ste Nandora, nije fakultetlija, ali je doktorant, svaka mu pametna, jednostavna, razumljiva. Kad bi svi ovako bili u Srbiji vredni, gde bi nam bio kraj? Zato, Nandore, svaka čast, bilo je lepo sa tobom razgovarati, a na rastanku obećali smo jedno drugom da ćemo se opet sresti, jer i sa drugim ratarskim kulturama ovaj čovek očekuje vrhunske prinose, iste ili slične onim vezanim za pšenicu. Kad je neko rekorder, on je rekorder, ništa mu ne moš. Nandor Kovač lepo zvuči, lako se izgovara.